Живот. Живот, живот. Trovane kroz krpi. Selo Jalbotina, negde oko 11 časova. Vlasnik ovih ovaca, uginulih, je jutro su pola pet, kao i svako jutro, došao da pripremi ovce za pašu. I evo šta je čovek. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest. Jedno jagnje, drugo, treće. 11 ovaca. I 3 jagnjeta. Negde oko pola 11 došla su dva ili tri veterinara, kriminalistički inspektori, njegova saradnica. Inspektor nije dozvolio da snimamo dok ne dobije odobrenje od tužioca. Kad je završio snimanje, inspektor je razgovarao sa vlasnikom. Njegov nadimak je Čebinac.